Dobro veče, još jedna nedelja u kojoj ne mogu da izgovorim onu najavu koju sam smislila, nedelja, i svi su tu, a mene nema. I tako je pevao Jay i evo ispunio to, evo je nedelja i svi su tu, a njega nema, a u stvari ga ima. I sećam se da mi je Jay Ramadanovski pričao pre mnogo godina kako je nekom prilikom se vozio taksijem dole Kralja Petra prema Sabornoj crkvi, kako je ugledao Patrijarha Pavla i tražio taksiste da se zaustavi i da on izađe, i onda je prišao Patrijarhu Pavlu i rekao: "Ćale, jel mogu da vam poljubim ruku?" I ja nekako zamišljam da dok ovo mi govorimo, da se to trenutno dešava gore i da ga Ćale ljubi u čelo i da nemamo mi šta da kažemo osim doviđenja, Jay.